Big Brother je pozvao Soraju iz povjedaonicu. Razgovaraju o njezinim osjećajima nakon Vladimirovog odlaska. Zagotivili smo ga, ono, nas nekoliko i žao mi je stvarno što je otišao, jer je neke stvari bio postavio na svoje mjesto. Prvenstveno taj klan što su bili napravili, da se drže jedni drugih, i to se skroz promijenilo. Onda raspala su se kumstva, drugarstva koja su do juče ono bili 24 sata lizanje. Odjednom preko noći ono bilo je samo par reči potrebno iskrenih i to se sve raspršilo ono kao sapunice. Ne mogu da slušam neke ljude više. Stalno se vrti neka ista priča, neke iste, znači neko odvođenje sa strane, neko šuškanje, neko ono kokodakanje, baš po ćoškovima, znači muka mi je više od toga. Ko najviše kokodača po ćoškovima? A ko? Ko ne? Kokodače, Marijana najviše kokodače. To ona ne bi ona bila Marijana da ne dođe i da lepo kaže, znači u lice, ono što ti misli, nego ona po ćoškovima toliko voli da kokodače da je to strašno. Ova uloga joj baš dobro stoji, ne bi trebala da skine ovaj kostim. Da li još neko misli tako o Marijani? Da, misle mnogi. A da li Marijana zna da neki misle tako o njoj? Pa ako ne zna, saznaće. Samo neka mi kaže nešto da mi ne odgovara, dobit će moje mišljenje i to je to. Pogotovo posle neke stvari isto sinoć što nam je Vlado ispričao. Iako nisam iznenađena, ali eto, hoću to da je kažem.